Evo, poštovani prijatelji, sad ćemo da vidimo šta se dešava kad se ovako vakumira jedna kratka instalacija. Znanje opterećuje. Ono žulja i nadima. Znanje je dosadno. Jedna jako kratka instalacija, on-off klima. I vrlo je poznato da malo njih instalatera, kad je o instalaterima reč, uopšte vakumira sistem. I sad ćemo da vidimo šta se tu dešava, dakle između spoljašnje i unutrašnje jedinice. Ovim cevima prolazi freon. Pre nego što se klima sistem pusti u rad, taj freon treba da uđe u čiste cevi i da iz njih prethodno izvučemo vazduh. Neko to radi tako što na ova dva ventila odvrne jedan ventil, odvrne ovaj holender i kad tu počne da mu curi freonom zavrne i kaže ja sam izbacio freonom vazduh iz sistema, međutim to ne može da uradi. Na taj način freon prođe najkraćim putem i u većini cevi unutrašnje jedinice ostane taj vazduh zarobljen koji posle napravi vazdušni čep. Evo, sad ćemo da uključimo vakum pumpu da vidimo šta se dešava na samom tom izduvu vakum pumpe kada krenem da vakumiram sistem. Evo vidite, možete da vidite tu vodenu paru koja izlazi iz vakum pumpe. To je posljedica vlage u vazduhu ili zraku, kako god hoćete, koji se nalazi. I dakle na manometrima vidimo da je on krenuo da ide u minus, pa ćemo da vidimo, znači, šta se dešava. Potrebno je da vakumiramo sistem i da budemo sigurni da taj sistem, kad je vakumiran, drži pritisak. Tek onda možemo da pustimo freon unutra između unutrašnje spoljne jedinice u ove cevi, da budemo sigurni da će to da radi kako treba. Ona pumpa polako spušta. Spušta minus. I to je znak da je dobro povezano. Kada budem zatvorio manometar, onda ću tek da vidim da li pušta ili ne pušta. Evo da kad zavrnem manometre, evo pumpa menja zvuk, ali pritisak ostaje isti, znači ne pada. Stoga vidjeli ste i sami, mogu da je isključim, pritisak ne pada, dakle sistem je izvakumiran ispravno i sad tek mogu da se puste ventili i da se freon upusti iz kompresora u sistem.